Mi smo ovaj deo naše grada i naselja obišli pre godinu i po dve dana, razgovarali sa stanarima i svi su izrazili veliku potrebu da se ova površina uredi. I posle projektovanja obezbeđivanja sredstava, kao što vidite, krenuli smo na realizaciju i na uređenje ove površine. Negde oko 8.500 kvadratnih metara će ovde biti uređeno. Dakle, ima mnogo zgrada, ali se radi ovaj prolaz do zgrade, odnosno do ulaza u Takovsku ulicu. Negde oko 100 novih parking mesta i oko 2700 kvadrata zelenila. Kao što možete da vidite, udaljeno je od ivice zgrada, parking mesta ima mesta i za behaton, za pešačke staze, za zelenilo. Ovde će tek biti sadnja drveća i ja se nadam da su ljudi zadovoljni. Ispoštovali smo sve predloge projektanata i stanara. Ima tu naravno nekog nezadovoljstva koje eventualno nismo uspeli da zadovoljimo, ali ja se nadam da kad pogledate 8.500 kvadrata i ovaj broj zgrada, kao što sam već rekao, 2700 kvadrata zelenila, da je ovde sve onako kako treba da bude na zadovoljstvo najvećeg broja ljudi. Ova investicija je negde oko 36 miliona dinara, izvođači su iz Pirota, Drumovi i firma Saša Rangelu i ja se nadam da će ovo biti završeno negde do kraja novembra, dakle do kraja ove građevinske sezone. Već mjesec dana se radi, još negde 60 dana treba da se radi. Kao što vidite, ima dosta posla, ali se nadam da će rokovi biti ispoštovani na zadovoljstvo svih.